Požuri, Ološu. Treba da stignemo do tamnice pre mraka, da bi pacovi vidjeli šta imaju za večeru. Šta te muči? Šerife, zar moraš tako da postupaš s ljudima? S ovim ljudima se postupa kako zaslužuju. Šta su ovog puta uradili? Kod njih su našli ukraden novac. Ne liči mi na lopove, pre na seljake koji naporno rade. Da zajedno sa razbojnicima orobe moje sakupljače poreza. Onda pohvatajte razbojnike, kaznite ih. Vremenom će sve stvari doći na svoje. I naša večera. Hilda, verujem da nas Marijana večeras neće ostaviti da ponovo čekamo. Budi ljubazna pa idi u njene odeje. Reci joj da je čekam da nam se pridruži. Reći ću je da se spremi. Kada Robin Hood čuje za ovo, sigurno će pokušati da ih spase, a saznaće kao što izgleda saznaje o svim mojim kretanjima. Milorde, nemojte se uznemiravati oko jednog špijuna. Ako takav ovde postoji, neće dugo potrajati, a da ga moje oči ne vide. Nadam se, jer ako potraje, tvoje oči će izbledeti od starosti. Avanture Robina Hooda. Hvala, milorde, večera je bila izvrsna. Marijana, već 6 meseci kusaš odličnu hranu za mojim stolom. Kada ćeš ponovo razmotriti moju ponudu braka? Čvrsto ti obećavam da ćeš imati sve što zaželiš čitavog svog života. Milorde, ne mogu. Možda ćemo o tome razgovarati kada se moj otac vrati iz svete zemlje. Ne želim da te bacim u očajanje, ali moja voljena gospo, moraš shvatiti da nije sigurno da će se on bezbedno vratiti. Vratit će se, u to sam sigurna. A sada ću se povući sa vašom dozvolom. Molim te, ostani još koji trenutak. Oprostite mi, milorde, ali osjećam se tako umorna. Onda te neću zadržavati. Ako joj se otac ikada vrati, znam da neće pristati na venčanje. Smirite se, milorde, setite se šta sam vam već rekao. Earl od Wonta neće nikada ponovo stati nogom na englesko tle. Zaista sam srećan što imam tako pouzdanog poručnika. Pouzdan je prejaka reč. Ne bih se nikad tako izrazio. Umjesto toga možemo reći da bez vas ne bih nikada tako dobro jeo i živeo. Znači, za tebe nisam ništa više od poslodavca? A ja za vas sredstvo da se održite na ovom položaju. Ni vi ni ja ne treba da prekoračimo ove granice. Požurite. Pomozite mi da stavimo grtač. Marijana, ne smete poći večeras. Poručnik sumnja u sve nas. Popusti mi ovu mašnu. Što pre krenem, to ću se brže vratiti. Spremna sam. Gde je uže? Pomozite mi, požurite. Požurite. Ništa mi se ovo ne dopada. Večeras je suviše mirno. Ne znam, čini mi se. Noćna straža! Noćna straža! Šta je to? Zašto zoveš stražu? Čuo sam konja kako galopom odlazi iz zamka.
To mora da je izdajnik koji nosi poruke Robinu Hoodu. Moglo bi da bude, ser. Pretražit ćemo sve spavaonice. Ako nađemo neku praznu, znaćemo ko je špijun. Kada se vrati, njega ćemo na gubilište. Ili možda nju? Nju? Znaš da je malo žena upoznato sa mojim namerama? Onda ćemo brzo pretražiti sobu Lady Marijane. Ne budi tako lud. Marijana nije špijun. Imam poverenja u nju. Već sam rekao da olako koristite preterane reči. Zaista si rekao? Ajde onda da obojica odemo do njene sobe da ti dokažem da nisi u pravu. Gospodo, nešto nije u redu? Stražar je pozvao noćnu stražu. Izgleda da je neko upao u zamak, pa sam se zabrinuo za tebe. Zahvaljujem što mislite na mene. Ali kao što vidite, on nije ovde. Samo ja i Hilda koja spava. Laknulo mi je što te ovde vidim samu. Želim ti laku noć. Nećemo te ponovo uznemiravati. Pretražit ćemo druge sobe. Nadam se da ćete naći onog koga tražite. Laku noć. Robine, večera je bila vrlo ukusna. I sam kralj Richard se ne bi stidio da posluži tako finu pečenicu. Siguran sam da ne bi, s obzirom da je to bi jedan od njegovih jelena. Nikada ne bi uskratio dobro parče divljači tako vernim ljudima kao što smo mi. Sigurno ne bi. Za dobro kralja Richarda. Neko je povređen. Ne zaboravi na ovo, mogao bi to biti neki od trikova mog milorda poručnika. Izvini. Vas dvojica ostanite tu. Pomozite mi! Pomozite mi! Ne brini, mladiću. Pomoći ću ti. Ljubazni ste. Ne mrdaj. Ne mrdaj. Hvala vam, ser. Okliznuo mi se konj u blatu. To i sam vidim. I sada sve to nosite. Već sam te jednom udarila, Robin Hoode, i ja ću... Nećeš ništa, grančice. Sem ako želiš da postaneš odrastao čovek prevremena. Prestani da tako pričaš, glupane. Au! Bolje pogledaj. Izvinite me, gospoja, nisam znao. Ko je ovo? Reći ću ti kad se vratim u logor. Ko je onaj džin? Najnoviji član vesele družine. Sreo sam ga danas posle podne na prelazu preko reke. Znaš kako je usko. Hteo sam da pređem, a i on je hteo. Jedan će morati da uzmakne. Onda ćeš to biti ti. Ne verujem, miči se pred boljim. Još nisam sreo boljeg. Dobro, onda se spremi za ovo. Podigao me jednom rukom i bacio na obalu. I pao si na svoj ponos. Pa jesam. Ali kada se pojavila ostala vesela družina, on je shvatio ko sam i molio je da mu oprostim i pustim da nam se pridruži. Kako se zove? Pa pravo ime mu je John Mali, ali pošto je takva grdosija, prekrstio sam ga u Mali John. Mislim da će to biti ogroman dobitak. Marijana, dobro znaš kako se radujem što te vidim, ali zar nije to malo opasno? Znaš da ni šerif ni onaj poručnik nisu budale. Zar nisu? Ne znaš njihov najnoviji plan. Ti ćeš mi ispričati. Ispričat ću ti o planu i šta treba da preduzmeš. Hvala ti. Uhapsili su 6 ljudi iz Milkastera. Zbog čega? Zbog otimanja novca koji si im dao. Ali bio je njihov u svakom slučaju. Kad si ga ukrao, već je bio šerifov. Ali oni ljudi su gladovali zbog tolikog poreza. On samo zna da će nastaviti da rade sve dok ne umru od gladi i da će plaćati porez dok su živi. Neće ako ja budem mogao da nešto učinim. A to je druga stvar. Ne pokušavaj da pomogneš onoj 6 zatvorenika. Ali Marijana... Slušaj,
Šerif je spreman da ih iskoristi kao mamac za tebe. Shvatam. Uskoro će se umoriti od čekanja da se pojaviš i onda će ih pustiti iz zatvora. Vrlo si mudra, moja slatka Marijana. Ali bojim se da nisam mudra u stvarima srca. Marijana. Ne, molim vas, nemojte više, ne mogu više da izdržim, molim vas. Još ga istežite. Milorde, valjda ne mučite ove ljude. Mučenje je jaka reč, moja draga. Ne, poručnik samo očekuje malo obaveštenja. Žao mi je ako te to uznemirava, ali neko od ovih seljaka mora znati ko prenosi poruke Robinu Hoodu. Ne možete to znati zasigurno. Draga moja Marijana, možeš li mi objasniti kako to da svakom prilikom kada moji sakupljači poreza nose novac kroz Sherwoodsku šumu, onaj razbojnik za to sazna i presretne ih? On nikada ne napada kada idu praznih ruku. Možda neko iz zamka prenosi poruke. O tome ćemo uskoro saznati. Danas popodne će poručnik i njegovi ljudi otići u selo Milcaster da ponovo sakupe sve poreze koje je ukrao Robin Hood. Ukoliko se oni sukobe sa razbojnicima, znaćemo da je među nama doušnik. Ali nećete znati ko je taj. Poručnik ima oči na svakom prozoru. Niko ne može ni da mrdne, a da on to ne sazna. Hilda, ovdje nema prozora i mučno mi je od ove ustajalosti. Hajde da izađemo na vazduh. Hajmo. Doviđenja, moje gospe. Doviđenja, Milorde. Doviđenja. Nastavi. Marijana, niste valjda toliko ludi. On misli ono što kaže. Poručnik nema poverenja ni u koga. Kako onda da obavestim Robina o ljudima koji će skupljati porez? Nikako. Robin će morati da radi bez vaše pomoći. Ne, spusti me! Spusti me odmah! Za Boga, ja sam mislio da sam uhvatio večeru. Zar ti ja ličim na jelena? Odveži me ti naduta žabo! Još se tako oslovljava jedan fratar, ser. Da, fratar koji se preobratio u lovokradicu. Koliko daješ da te oslobodim? Dovoljno da bezbedno prođeš kroz zelenu šumu. Možda si čuo za mene. Ja sam Robin Hood. Upravo čovek kog sam došao da vidim. Molim te, dozvoli. Iščašio si mi članak. Uhvati me za ruku, pomoći ću ti preko rečice. Morat ćeš i više od toga. Morat ćeš da me preneseš. Bojim se da si se prevario, dragi gospodine. Jedino čega treba da se bojiš je to da ću ti probušiti salo kojim si se omotao. Peške? Ne znam koliko je voda duboka. Možeš da se zaustaviš kada mi dođe do grla. Ne brini zbog hladnoće. Salci će te čuvati da se ne smrzneš. Ne zaustavljaj se. Radiš odlično. A sada još bolje. Nisi mnogo milosrdan, fratre. Evo ti još! Nemoj više, predajem se. Mogu bi to da kažeš malo iskrenije. Nemam daha. Dovoljno da kažeš da na ono što ću te zamoliti. A to je? Da se pridružim veseloj družini Robina Hooda. Ako se ne skloniš, bit će vesele družine, ali ne i Robina Hooda. Oprosti mi, ni sam ne znam koliko sam težak. A sada mi reci kako se zoveš. Bojim se da sam zaboravio kako se zovem, jer zli, neosetljivi ljudi sa kojim sam delio trpezu dugo su mi se podsmevali zbog moga apetita.
Sada se odazivam samo nime tak. Fratar Gricko, žao mi je da kažem. Znači, fratar Gricko i neka tako ostane. A sada da požurim u logor. Večera treba da je već gotova, a ti si sigurno gladan. U šta gledate, milorde? Žao mi je, ali mislim da je poručnik naišao na otpor u Milcasteru. Kako to? Vidiš li onaj dim? O, nije li to ona vaša zloća zapalila selo? Sigurno, tako mi se čini. Kakva užasna šteta. Nemoj više da pališ, nemamo para da ti damo. Znam, narode, da vam je Robin Hood vratio novac od prikupljenog poreza pre 3 nedelje. Platite svoj dug po zakonu i neću više paliti ove kućice za pse. Ne možeš uzeti ono što nemamo da ti damo. Uzet ću ono što pripada šerifu ili vam neće ostati ni jedna kuća. Volim da slušam kad sviraš na svojoj lauti. Tako je, melodija će nam probuditi apetit. Pričekaj, Vile. Gospa Marijana treba da čuje ovo. Iako se ne varam, samo što se nije pojavila. Pomozite joj, povređena je. Nije to Marijana, već Simon iz Milcastera. Njegov duh. Telo mu je smoždeno. Gricko, donesi kriglu piva. Možeš li da govoriš? Mogu, ali neće vam se dopasti ono što ću reći. Poručnik je zapalio Milcaster. Šta je uradio? Sakrili smo novac od poreza koji si nam vratio pošto su uhapsili 6 iz našeg sela. Bojali smo se da ga ne nađu kod nas. To bi bilo pametnije. Osim kada znate šta bi sve šerif i poručnik uradili da dođu do novca. Ćuti, Robine, čujem još jednog konja. Neko te je pratio. Johne, možeš li da se pobrineš oko toga? Da, idem. Nazvala sam te glupanom posljednjeg puta, ti tu poglavče. Molim vas, moja gospo. Ustani. Moram da govorim sa Robinom. Bojim se da je za to malo kasno. Nemoj da se ljutiš na mene. Sigurno si znala šta šerif priprema. Nisam, a i da jesam ne bih ovamo mogla da stignem ranije. Poručnik prati svaki moj korak. Nema vajde od svađe. Da si držao otvorene oči umjesto što si krao divljač, video bi dim kao što sam ga ja videla. Video suviše kasno. Molim vas, svađa nas neće nikud odvesti. Izvini, mali Johne. Izvini, Marijana, zaista nisam ljut na tebe, ljubavi moja. Nisam ni ja na tebe. Šta da radimo, Marijana? Imam ideju, a i ona nije naročito dobra. U svakom slučaju imaš jednu više od mene. Pre nego što ti se Willy Scarlet pridružio ovde u Zelenoj šumi, bio je putujući trubador, zar ne? Da bome da je bio. Bio je veoma dobar. Kakav ti je plan, Marijana? Da se Willy opet lati svoje stare profesije. Niko u Nottingenu ne zna da je on sada jedan od tvojih ljudi. Mogao bi posjetiti zamak, pevati, da bi dobio večeru i nestati u noći. Marijana, to je sjajna ideja. Hvala ti, ali da vidimo šta Willy o tome misli. Dobro jutro, ser. Da li biste bili ljubazni da me predstavite šerifu? Eno ga tamo. Šerife, molim vas, samo jedan trenutak. Ti si me zvao, minstrelu? Ja sam, milorde, ali izvinjavam se, ja nisam minstrel, već... ja sam trubadur. Razlika je mala. Istina, ali ipak ima razlike. Dovoljno da vam obezbedi nekoliko večeri zabave, novih pesama, novih priča. A cena? Nije velika.
Večera, krevet, možda još koji obed. Večeru ćeš dobiti. Spavaćeš u štali, a za sve ostalo se snađi sam. To ne mogu da odbijem. Idi, umij se i spremi se da pevaš za vreme večere. Taj čovek, taj stranac, Putujući minstrel želi da peva za svoju večeru. nisam ga ranije viđao. Pitam se odakle i šta radi ovde. Siguran sam da ćeš vrlo brzo naći odgovore na ova pitanja. A thousand years here and gone since man so wondrous fair was seen. A thousand years shall come and pass ere we see the equal of the lion heart. More love than Voleo bi kada bi ove vagabunde znale da pevaju o nečem drugom osim o Richardu lavljeg srca. Milorde, kralj je voljen u svom narodu. Voljen, možda, ali bilo bi dobro da bude i zaboravljen. gone since man so wondrous fair was seen. A thousand years shall come and pass ere we see the equal of the lion. In times when deceit and villainy abound, the king alone upholds the honor of the crown. A thousand years here and gone since man so wondrous fair was seen. A thousand years shall come and pass ere we see the equal of the lion heart. Ovo će ti pokazati kako postupamo sa špijunima u Nottinghamskom zamku. Špijuni? On je jedan od ljudi Robina Hooda. To nikako ne može biti. Milord, poručnik ne bi lagao, moja draga. Vodite ga dole u tamnicu. Šta ćete uraditi sa njim? Ne brini se za to, poručnik će znati kako da postupa sa njim. Mislim da svi znamo šta to znači. Robine, to je dobro. Uvijek sam cenio dobru priču, a ti znaš da ispričaš bolje od mnogih drugih. Siguran sam da i ti znaš po koju, fratre. Nijedan monah nije dostigao tvoje razmere na manastirskoj hrani. Uzi ti pile ovde, patku tamo, bojim se ne može se meriti sa tvojim bisagama punim zlatih poluga. Ćuti. Nije ovo valjda Marijana? Nema potrebe da napušta zamak, pošto je sada tamo Vili da dostavlja poruke. Bolje na bezbednom nego u žalosti. Vidjet ću ko je to. Ako ipak, Marijana, potrudi se da je ne povrediš ovom prilikom. Ej, tamo, uspori! Johne, ja sam Marijana. Pusti me da prođem, hitno je. Marijana, lepo je što te vidim, ali zašto si došla? Radi se o Vilu, Robine. Neko ga je prepoznao. Zatvorili su ga u tamnicu u zamku. Poručnik će ga mučiti. Smiri se. Znam šta će se desiti.
Ako ga nateraju da kaže kako se dolazi ovamo, šerif će prikupiti sve svoje vojnike. Biće 100 njih na svakog od vas. Onda moramo da ga oslobodimo pre nego što poručnik uspe da ga slomi. Sutra će se pružiti dobra prilika. Šerif priređuje takmičenje u gađanju strelom. Nagrada je kesa zlata. Sjatit će se svi iz svih krajeva. Biće lako da se nekoliko vas provuče kroz kapiju pored stražara. Ako budemo mogli da prevarimo stražare, mogli bi da učestvujemo u takmičenju. Bilo bi dobro da donesemo šerifov novac, a da ne moramo da mu ga krademo. Opet preterujete. Biće vrlo teško ući u zamak. Ako još budete učestvovali u takmičenju, sigurno će vas prepoznati. Marijana, ovog puta te neću poslušati. Ja sam uz Robina. Ako u ovome uspemo, naša imena će biti zapisana u istoriji. A ako ne uspete, zakopat će vas 2 metra ispod zemlje u... Kupujte naranđe sa istoka, kupujte naranđe sa istoka. Odmerite svoju snagu sa medvedom. Naranđe sa istoka, krupne, sočne naranđe. Fine trake za moje gospe, fine trake za moje gospe, fine trake za moje gospe. Naranđe, naranđe sa istoka, naranđe. Majmun beli sreću deli. Majmun. A čemu tako veselje, molim te? Izvini, Johne, ali kad kažu da se svirana kesa ne da napraviti od krmačinog uveta, bit će da misle na tebe. Robine, kada bih samo mogao da zamahnem rukama u ovom kaputu, naterao bih te da povučeš svoje reči. Čujte i počujte! Danas će se prvo takmičiti 2 šerifova najbolja strelca. Pobednik ovog prvog kruga takmičit će se sa svakim ko prihvati izazov. Tišina, tišina, takmičenje počinje. Ako je onaj odmetnik Robin Hood ovdje, neće odoleti da ne pokaže svoju veštinu. Ima samo jedna greška u tvom planu. Kako ćeš ga prepoznati? Verujem da postoji samo jedan čovjek u Engleskoj koji bi mogao pobediti našeg najboljeg strelca. Njega ćemo uhapsiti jer će se pokazati da je to Robin Hood. Pamtite moje reči. Moglo bi biti jako neugodno ako se prevariš. On je negde ovde. Dok svi budu posmatrali ove budale, nađite put do tadnice. Većina stražara će sigurno napustiti svoja mesta da bi posmatrali takmičenje. Dobro, Robine. Zategnite lukove! Gađajte! Prvi krug pripada Vojvodi. Spremite se za novo gađanje. Drugi krug je... Stani! Nećeš proći, ja ću te zaustaviti. Sa ovim sigurno nećeš. Peter je pogodio metu! On je pobedio! Imamo pobednika! Da vidimo ima li izazivača!
Nagrada je kesa zlata! Ja ću je uzeti. Polako, stranče, morate prvo da pobedite. To i nameravam. Kako se zovete? Možeš me zvati Veran kralju Richardu. Onda neka bude Veran kralju Richardu. Stanite na liniju i ciljajte. Gađaj! Sudije kažu da je nerešeno. Pripremite se za novo gađanje. Billy Scarlett. Billy! Ovde sam, Johne. Kako si stigao ovamo? Nije mi bilo lako. Izgleda da svojim oštrim jezikom možeš da presečeš ove rešetke. Možda je bolje da te ostavim ovde dok se ne naučiš da budeš malo zahvalniji. Ne, nemoj! Onda budi malo tiši. Izgleda opet nerešeno. Sklonite jedan cilj, dobro, moji takmičari. Izgleda da je teško dobiti pobednika. Zato ćete gađati u jedan cilj. Peter gađa prvi. Ciljaj. Gađaj. A sada ciljajte vi što sebe zovete Veran Richardu. Gađaj. Vaša prednost, ser. Pripremite se za drugi krug. To je već bolje. Sjajno. Hvala ti, Johne. Hajdemo uz stepenice. Gledaj da nađemo Robina. Pogodite cilj. Rado. Samo trenutak. Nudim lepu opkladu. Ponovite to i osvojit ćete i ovu kesu pored one druge. A ako ponovim 2 put, šta ću onda osvojiti? Da li bi ovo bila dobra nagrada? To mi se više sviđa od sveg drugog. Onda se pripremite da ponovo gađate. Čini mi se da su se tvoje sumnje potvrdile. Da li su ti ljudi spremni? Na moj mig zgrabit će ga 12 pari ruku. Gađajte kad vam je po volji! Sigurno je on. Uhapsite ga. Reče da će ponoviti podvig. Da vidimo koliko je razmetljivac zaista dobar. Uhvatite ga! To je Robin Hood! Dalje ruke! Uzet ću ovo, hvala! Uhvatite onu trojicu! Bežimo odavde! Ne bez nagrade. Ako ovo možeš tako lako da pokloniš, znači da ti ne treba.
Bio ti ovde ispred nosa i pustio si ga da ti pobegne. Milorde, nisam znao da je tako brz i snalažljiv. U poređenju s tobom, magarac je oštrouman. Milorde... Čuti! Ne volim da gubim. Ne volim ljude koji mi uzimaju ono što je moje. Ne volim da se razočaravam. Razumeš? Marijana, danas se umalo što nisam uhvatio svog najgoreg neprijatelja, ali mi je pobegao. Za utehu od onog kog moje srce prezire, okrenut ću se prema onoj koji moje srce želi. Odredit ćemo... A? Dan venčanja. Šerife, znate da je to nemoguće. Dok se moj otac ne vrati iz krstaškog rata i da svoj pristanak, ja se ne mogu veriti ni sa kim. Mnogo vojnika koje je Richard odveo sa sobom neće se nikad vratiti u Englesku. Tvoj otac je odavno bio miroljubiv čovek, nevešt u umetnosti ratovanja. Teško da je izmakao saracenskom maču. Ja, kao tvoj zaštitnik, imam pravo da preuzmem odgovornost za tebe, koja pripada svom ocu. To pravo nemate. Svakako ga imam, moje dobra gospo. Venčat ćemo se na dan Svetog Vitolda. Ne. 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 Sveti Vitold je jedini dan u godini na koji možeš sa sigurnošću računati da će vreme biti lepo. Dobro je što sam se toga setio. Svakako, iako mogu da kažem svoje mišljenje, neko novo delo bi uveličalo blistavu lepotu vremena. Ima još samo nekoliko časova do mog venčanja. Ja se još uvek molim da se desi čudo i spase me ove sudbine. Ne možemo se pouzdati u čuda. Moramo nešto zajedno da smislimo. Robin je jedino što mogu da smislim. Kako može da dozvoli da se ovo dogodi? Nisam sigurna da bi čak i Robin ovog puta bio od pomoći. Šerif je ponovo udvostručio stražu i pored toga što je čitav zamak već 2 nedelje zabravljen svake noći. Tačno, svake noći. Tačno šta? On zaključava ceo zamak noću, ali ja nikad nisam pokušala da izađem danju. Mislite sada? Upravo to. Ali Marijana, kada sam se noću prerušavala u vašu odeću, računala sam da će pomrčina sprečiti da me otkriju. Ako sada odete, a neko dođe da vas traži, odmah bi me prepoznali. Ne bi ako obučeš ovu venčanicu. Ovo bi ti sakrilo skoro celo lice. Mogu otići do Robina i vratiti se pre nego što ti ono čudovište stavi prste na ruku. Nadam se da će biti tako. Ne bih voljela da vidim Danielovo lice kada se vrati i čuje da mu se žena 2 puta udavala. I još gore, da vam je drugi muž šerif od Nottinghama. Marijana, sada brzo. I budite 2 puta obazrivi nego ikad ranije. Otići ću i vratiti se pre nego što osetite da vam nedostaje. Nimakac! Naše strele su uperene u vas. Ko to govori? Ja! Pa, nije to razlog da se zabrinemo. Onda će ovo možda biti. Pretpostavljam da su ovo ljudi van zakona koji sebe nazivaju veselom družinom. Tako je. A ti si Robin Hood koji ih je tako nazvao. Zaista jesam. Čuo sam da Robin Hood krade samo od bogatih i deli opljačkano sirotinji. Vaše obaveštenja su tačna. Zašto onda presrećete malu grupu siromašnih monaha? Šerif od Nottinghama ne preza ni od čega da novac od svojih surovih poreza prenese kroz zelenu šumu. Znači, pomislili ste da smo prerušeni skupljači poreza? Tako je. Ne sasvim. Samo ste do pola u pravu. Mi smo prerušeni. Kralj Richard. Ovo je kralj! Oh, pa to je kralj Richard! Brza promjena statusa, jeli, Robine? Ustajte svi na noge. Vaše veličanstvo, ja vam želim dobrodošlicu, ser. I izvinjavam se najpokornije za grubosti prilikom našeg susreta. Verovatno bih vam zbog toga skinuo glave, ali verujem da ste možda primorani na ovakvo divlje ponašanje.
Vaše veličanstvo, uslovi života su se promenili otkad ste ostavili vašeg brata da vlada umjesto vas. Znamo koliko je narod patio sve ovo vreme. Zato sam tu. Ser, želimo vam dobrodošlicu kao vaše verne sluge. Verne sluge ne dobijaju stoma kao što je tvoj, sem ako se hrane kraljevskom divljači. Povremeno po nekim matornim jelenom. Ne brini, debeljko, oslobađam te krivice kao i sve vas ostale. Krenut ćemo na zamak. Robine, izvinite me, vaše veličanstvo, neko dolazi. Robine, uzmi luk i strele i kreni za mnom. Hej, ti tamo! Nema vremena za gubljenje, požuri ili će se Hilda udati za šerifa. O, šta? Šta? Oprosti mi, dušo, tek smo stigli u ovu zemlju i ne znamo o čemu govoriš. Mogla bi da se desi užasna stvar i da se Hilda venča sa šerifom, a već je udata za jednog od kraljevih vitezova. Pobogu. Zašto onda hoće još jednog muža? Situacija je očajna. Šerif me prisiljava da se udam za njega. Došla sam ovamo da tražim pomoć od Robina, a Hilda me zamenila u zamku. Ser, molim vas, ne ispitujte me više, jedino Robin može da pomogne. Sačekaj malo, draga Marijana. Ovi monasi bi mogli biti od pomoći. Onda im daj lukove u ruke, pa krenimo već jednom. Dopada mi se luk, ali uvek sam ovo više voleo. A ja se bolje osjećam sa ovim. A ti? Mislim da znate da dobro baratam buzdovanom. Robine, kakvi su ovo monasi? Pa, onaj sa širokim mačem i kraljevskim grbom je kralj Richard, lavlje srce. Ovo su opat od Glostera i njegov paroh, a čovek sa ratnom sekirom... Tvoj otac, moja draga. Zdravo, Marijana. Daniele, hvala Bogu što si tu. Moramo brzo da se vratimo ili će Hildu primorati da se venča sa šerifom umjesto mene. Molim te, učini nešto pre nego što padnem u nesvest. Ovo nije trenutak da izigravaš otmenu gospu. Veseo skup, ali bojim se da si suviše produžio. U pravu si, debeli fratre. Upregnite ova dva konja i svi ćemo uskočiti u kola. Šerif još uvek čeka, moja gospo. Molim vas, recite mu da uskoro dolazi. Uskoro nije dovoljno brzo. On hoće da budete tamo odmah sad. Samo nekoliko trenutaka da se saberem. Ovo je za mene veliki korak. Onda zakoračite već jednom. Hajdmo sad. Jedan trenutak. Muti mi se u glavi. Ako padnete u nesvest, morat ću da vas nosim. Verujte mi, bilo kako bilo, vi idete u crkvu. Zaustavite ih! Pustite me! A ne, ovog puta ćeš raditi šta ti kažem. Ne! Prekinite to!
Ovo je najbrži način. Ali ne i najlepši. Dobro, nastani. Nikad ranije nisam venčavao na ovaj način. Onda pređi na deo sa prstenom. Mislim da je to ovde. Benedett, Domino. Već dugo želim da ovo obavim. Sad me niko neće lišiti tog zadovoljstva. Niko! Ovde sam srećne ruke. A sada vidimo kako ti se sviđa poštena utakmica. Šta radiš ovde? Otvori ova vrata! Bolje je da uradiš kako ti kaže. Pazite! Otvaraj vrata u ime kralja! Ja? Vaše veličanstvo, kakve vesti imate od mog muža Daniela? Zašto ga sama ne pitaš? Hvala vam mnogo. Idem da vidim šta je sa Marijanom. Da, ovo je zaista lep dan za venčanje. Bilo bi šteta propustiti ga. Robine, Marijana! Hoću s vama samo nekoliko reči. O, da. Pa dobro, evo opat od Glostera da obavi obred, Erla od Vonta da preda mladu i svatovi su već tu, a siguran sam da je šerif spremio sjajan banket. Hilda će biti srećna da vrati venčanicu Marijani. Ne vidim zašto ipak ne bismo priredili venčanje. Vaše veličanstvo, nedostaje jedno. Šta je to, moja draga Marijana? Niste nam dali poklone. Ne brini. Kaži šta želite i bit će vaše. Ključ od šerifove ćelije. Svakako. A ključ od poručnikove ćelije bit će zakopan ispod najvišeg hrasta u tvojoj voljenoj zelenoj šumi. Tekst preveo Stevan Živanović. Tekst interpretirali Nenad Nenadović, Dragan Vujić, Duško Radović, Olga Odanović, Marica Vuletić i Vladan Savić. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.